Iako štrajk glađu radnika Zastave Impro ulazi u treću nedelju, ozbiljnih pregovora sa predstavnicima države još uvek nije bilo. Ponudu direktora grupe Zastava vozila da pokušaju da ostvare pravo na invalidsku penziju iskoristit će nekolicina radnika koji su danas otišli na preglede. Jednom štrajkaču se zdravstveno stanje dodatno pogoršalo, pa je tokom dana primljen na bolničko lečenje. Član štrajkačkog odbora Gavrilo Sredojević kaže da, uprko svemu, neće odustati. Član koji je odvežen u urgentni centar Mandić, on je u veoma lošem stanju, jednostavno povraća, kašlje, to je ratni vojni invalid, isto koji ja, 15 dana taj čovek pati ovde mučika i svi mi, ali neko izdrži, meni se čini da je on pao najviše psihički i tako. U štrajkačkom odboru su odlučni u nameri da istraju. Od 10 zahteva do sada im je ispunjen samo jedan, promenjen je direktor preduzeća. Vlastimir Spasić, član štrajkačkog odbora, ističe da je vlada slepa za probleme radnika i njihovih porodica. Ipak veruje da će doći do sastanka sa nekim od nadležnih ministara. Imamo tu neku najavu da će doći neko od ministara, što željno očekujemo da se svi ovi naši problemi reše, da jednostavno stavimo tačku na ove naše muke koje nas muče. Nadamo se nekom ishodu koji će biti povoljan prvo za nas, a onda za ovu našu vladu, koja maltene u našim očima je sad tako mala da manja ne može biti. Kad nas invalide rada jednostavno su ostavili bez posla, bez egzistencije, a samim tim stavili su i naše porodice isto u takvom položaju. Podsećamo, radnici Zastave Impro stupili su u štrajk glađu zahtevajući isplatu neisplaćenih zarada, prevoza, izdavanje obračuna, isplata jubilarnih nagrada, povraćaj nezakonito odbijanog dela novca u iznosu od 10% od zarađenog ličnog dohotka kao meru štednje, te da radnici koji su uzeli socijalni program napuste fabriku. Među njihovim zahtevima su i preispitivanje izdavanja invalidskih rešenja izdatih u nacionalnoj službi, a izričito zahtevaju prekid mobinga i diskriminaciju invalida rada, a ne pristaju da budu tehnološki višak i kao takvi poslati na biro, niti prihvataju socijalni program po dosadašnjim uslovima.